Pressing. Dragi slušalci, dobro jutro, 9 časova i 8 minuta. Dobro jutro svima vama. Čestitke za slavu svima onima koji slave. Neki su mamorni, neki su ipak uspeli da veče i dan provedu na najlepši mogući način bez da ne preteraju. Nadam se da će biti i tako. Moj dragi gost danas je čovjek koji takođe slavi. Ja ću naravno na početku najpre da čestitam slavu Zoranu Stankoviću, direktoru regionalne deponije. Dobro jutro, srećna slava. Dobro jutro, hvala lepo. Ne spadam u onu grupu mamurnih, jesmo slavili, ali na da. Umeren način. Dobro, hvala vam prvo što ste, slava je ipak prihvatili da dođete, to na neki način odražava i vaš odnos, vaše raspoloženje i prema medijima sveukupno, a naravno i prema našoj kući. Profesionalnost pre svega, znači ovo je deo posla, nešto što moramo da radimo, kao što se komunalni otpad odlaže svakog dana i tu nema pitanja da li je u pitanju praznik, subota, nedelja ili radni, neradni dan, znači mi moramo da budemo pripravni, to smo pokazali u prethodnih godinu dana rada, znači kada je svaki dan, bukvalno svaki dan priman komunalni otpad, odlagan na propisan način, u skladu sa tim, ako to tražimo od zaposlenih, pre svega menadžment mora da se ponaša u tom smislu da bi i zaposleni sledili primer. Upravo tako, treba dati primer, evo i vaš sagovornik daje primer. Ovo je ne znam koji pressing po redu, mi smo počeli pre neki dan, dosta ljudi je već prošlo, želimo da pogledamo u ovu 2013. godinu, da napravimo analizu, da pokušamo da izdvojimo neke detalje koji nas očekuju u 2014. Imaćemo još sagovornika, bit će i ostale vaše kolege iz javnih preduzeća, juče su bili Milan Popović i Branislav Kostić, prekjuče Marija Stanković iz Dunava, onog dana radnički, prestoje nam Boban Tolić, Zoran Nikolić, Neša Đorđević i tamo u ponedeljak 30. poslednji presing kada će gost biti predsednik opštine Vladan Vasić. Mi smo sa vama ušli u jednu finu akciju, ja ću zamoliti na što nas ima jedan interesantan nadimak, zovu ga grof, tako da mi smo neka mala grofovija kad je on preko puta. Evo da čujete. Od ukupno stvorenog otpada oko 2/3 se može reciklirati i ponovo koristiti. Odvojenim sakupljanjem papira, stakla i drugih materijala za reciklažu omogućava se njegova prerada i ponovna upotreba. Odvojimo otpad, budimo čist primer. Regionalna deponija. Eto, to je samo jedan od naših slogana, naših poruka koje šaljemo ovom narodu. Ja ću vas pitati na samom početku u ovom poslu kojim se bavite. Vi ste prvi put na poziciji direktora, širok je taj dijapazon svih tih aktivnosti koje treba uraditi. Pretpostavljam da mediji imaju neko svoje mesto koje je jako značajno i što se informacije tiče, ali mi smo u ovom slučaju zajedno s vama razumeli ono što je jako bitno, a to je da krenemo, da ljudima menjamo svest, da ih edukujemo. Upravo tako, nešto što je možda i prioritet u našem budućem radu, da kažem, posle ovog početka koji je morao da usledi, da kažem, da preležimo sve te male bolesti, dečije bolesti koje su bile neminovne, da shvatimo prvo ja kao neko, da kažem, ko se prvi put bavi ovim poslom, menadžerskim u punom smislu reči, pa i celo preduzeće koje je stalo na noge posle godinu dana. Sada u budućnosti imperativ će nam biti upravo komunikacije sa građanima, kao što i vaša reklama izvanredno prikazuje sve to, znači da budemo jedan čist primer, da pre svega značajno unapredimo sistem upravljanja otpadom u Pirotskom regionu. Za godinu dana rada, odnosno ne može tu da se govori u stvari o samo godinu dana rada deponije, taj proces traje mnogo duže. Da. Sam proces izgradnje jedne ovakve deponije kakvu ima Pirot, ja verujem da građani, da kažem, nisu ni svesni koliko vredi naša deponija koja je izgrađena, znači uz pomoć Evropske unije, delom sredstava Evropske unije, ali sigurno naporom ljudi koji su gurali ceo taj projekat, da kažem, da bi ga doveli do kraja, da mi danas imamo deponiju kakva
kakva sada izgleda. Ja u tom procesu nisam učestvovao, ali i te kako se osjećam deo sve, da sam deo svega ovoga, obzirom da sam godinu dana sada ovde. Jedna izvanredna deponija zaokružena je, znači puštena u rad. E sad nam sledi upravo nadgradnja celog tog sistema i to je sve ono što je, da kažem, prioritet za buduće. O tome ćemo dalje razgovarati. Ono što je jako bitno, to je da naši ljudi razumeju kompletnu svrhu, ciljeve, razloge postojanja deponija koje na zapadu imaju izuzetno široku funkciju. O tome ćemo pričati. Nije to samo onaj prostor gde dolaze oni kamioni i prosipaju ono smeće. Ima tu više faza kroz koje treba proći. Ali ja ću vas pitati na samom početku, ovo neka bude neki uvod. Godinu dana je prošlo. Kako vi ocenjujete kompletno funkcionisanje? Vi ste ipak napravili jedan tim koji nije prevelik, nije glomazan. Ja bih čak rekao, kad dođem tamo i vidim da mali broj ljudi radi, ali da svi trče, svi su negde, svi nešto žele da urade. Dakle, to kompletan sastav tima koji će igrati ovu utakmicu ili ovo samo neka prva faza? Vidite, kad se krenulo u formiranje preduzeća, znači uz podršku svih opština osnivača, odnosno samog nadzornog odbora koji je sastavljen od predstavnika sve četiri opštine, suština je bila da sagledamo stvarne potrebe deponije. Znači da kažemo, to je to što može da zadovolji proces rada na adekvatan način. Znači da sam proces rada ne trpi ni na koji način, da zaposleni ne trpe, na to mislim, da. Da ih ne opteretimo daleko više nego što je normalno, da kažem, jedan čovjek da uloži svoj napor u rad, a da zadovoljimo sve one potrebe preduzeća koje su neophodne. Kada je izgrađena deponija, mi smo imali neke dokumente koji su bili prosleđeni od Evropske unije, koliko zaposlenih bi trebali da angažujemo kako bi funkcionisalo preduzeće. Slažem se ja sa njima, ali oni žive u daleko drugačijem okruženju, u daleko stabilnijem, da kažem, poslovanju u Evropskoj uniji. Nije isto što i u Srbiji trenutno. Nažalost, živimo u vremenu koje je jako teško i moramo da se borimo sa svim, da kažem, nedaćama koje nas zadese u toku godine. To da smo ispoštovali one normative Evropske unije i da zaposlimo 27 ljudi koliko je bilo predviđeno. To je njihova sistematizacija. Njihova tako sistematizacija koja je podrazumevala, znači, apsolutno sve pozicije na jednoj deponiji koja su, da kažem, po njima neophodne. Evo samo kratko, obzirom da sam sada prisutan danas na medijima i svakog dana na medijima, tu imamo predviđenog, recimo, i neko ko se zove ono PR, tako zvani način, neko ko treba da komunicira sa vama. Sve ono što sam mogao da preuzmem na sebe i što su svi ostali zaposleni mogli da preuzmu na sebe, mi smo smanjivali u pogledu broja kako bi pokrenuli preduzeće, kako bi videli kakav će biti sistem i finansijska konstrukcija i sve ostalo što je neophodno. Oprezno ste ušli. Oprezno, u svakom trenutku. Možda su napori bili malo veći nego što je uobičajeno, da kažem, za jedan proces rada, ali to je neminovnost kada se gradi jedno preduzeće, kada se postavlja na noge i tako dalje. Sve će to vremenom biti ispravljeno, ali to zahteva jedan dugotrajniji proces da bi se sagledalo. Onog trenutka kad se steknu realni uslovi, naravno da će biti proširenja i radnih mesta i svega ostalog, znači u procesu rada, ali kada za to jednostavno bude realno, da kažem, finansijski potkrepljeno, da kažemo da, možemo podneti još jednog zaposlenog na troškove deponije. Reci mi, oni su rekli 27, a vi u ovom trenutku? Mi u ovom trenutku imamo 16 zaposlenih. To dovoljno da funkcionišete? Kako je ta neka... Pa evo, sad ću vam reći, godinu dana se otpad odlaže i u povećanom smislu reči, obzirom da smo uzimali neke dodatne poslove preuzimanja komunalnog otpada iz Tigar Tajersa, ono, uklanjanje one stare deponije. Zapošljeni su bez pogovorno, znači, bili kadar da prime daleko veće količine otpada nego što su bile projektnom dokumentacijom predviđene.
ni jednog dana nije bilo zastoja, ni jednog dana nije bilo obustave prijema otpada iz bilo kog razloga. Znači, pokazali smo da smo sa ovim brojem zaposlenih kadar da jednostavno odradimo i da odgovorimo svim tim izazovima koji nisu bili mali u prvoj godini. Na kojim vrstama posla? Imate tamo, ajmo kad se uđe, imate ljude koji dočekaju, to su ovi iz obezbeđenja. Vaš menadžment, vaš tim tamo nije veliki. Kad se nastavi dalje, tamo gde je ono merenje... Tu ima ljudi koji rade na vagi, znači koji... I onaj dole, možda fizički najteži deo posla. Fizički, ne... Možda i zbog vremena... Upravo tako, ali... Tamo uvek duva vetar, hladno je. Tako je, najodgovorniji deo posla su vozači koji upravljaju nemalim mašinama, koji jednostavno rasplaniraju onaj otpad, prekrivaju ga i tako dalje. Tu imamo trenutno četvoro ljudi na tim poslovima koji su uz ove sa vage, koji su takođe tehnički deo sektora i obezbeđenje, jer sad ću da vam kažem, na deponiji, kad mora da kažem pod navodnicama, svi rade sve. Kada su dani vikenda, kada ovi iz obezbeđenja, čuvari, preuzimaju mesto merača, znači jednostavno bave se merenjem otpada i tako dalje. Kako bismo pokrili apsolutno celokupan proces rada u 24 sata i to je uspešno funkcionisano. Sad, drugi deo koji me interesuje, pravimo neki uvod da ljudi razumeju samo kompletno kako izgleda sve to. Što se tiče tehničke opremljenosti, u kojoj meri ste u ovom trenutku zadovoljni? Mi ćemo sad posle toga krenuti da govorimo, ovo je prva faza, neka postoji druga faza, vi ste malo protvorili tu priču. Ali me interesuje sa te tehničke strane, da li imate sve ono što je potrebno, imajući u vidu šta je rekao MISP, šta je rekla Evropska unija, imajući u vidu šta deponije takvih kapaciteta, recimo, imaju u Evropi. Ja mislim da u Srbiji, da smo i tu među deponijama, da ih malo ima ovako organizovane i ovakve po kapacitetu i ajde da kažem kvalitetu tehničkom. Moram opet da istaknem lokalnu samoupravu, pre svega Pirota, koja je u procesu izgradnje nabavila adekvatne mašine, odnosno tehnički opremila deponiju uz pomoć Ministarstva zaštite životne sredine i tadašnjeg Dorić, čini mi se, ekofonda. Nabavljene su mašine kompaktora i buldožera koje su i te kako skupe. I to smo dobili, taj kompaktor smo dobili, koliko se sećam. Pa ništa nije dobiveno, sve je kupljeno, da kažem, na tržištu, ali su sredstva obezbeđena od ekofonda. Pa to, nismo mi dali pare. Ne, nije Piro dao pare. Ali šta hoću da kažem, to je bio možda najvažniji korak kako bismo mi danas uopšte prikazivali pozitivno poslovanje deponije. Deponija kada je krenula da radi nije imala ni jednog dinara kredita, krenula je sa računom od nule, da kažem. Da. Imam primer, evo moram da, uvek volim da navodim te paralelne primere, deponije Sremske Mitrovice i Šapca, koja sada počinje da nalazi se... Ima li deponije ovakvih karakteristika kao što je na Užice krenulo, Užice, nešto stalo? Užice, duboko Užice je krenulo sa nekim sistemom daleko većim za sortiranje otpada i tako dalje, pa se ispostavilo da je to predimenzionisan sistem i da su preveliki troškovi, jer oni su ispoštovali sve te smernice i zapošljavanje i svega ostalog, pa se videlo da je jako teško obezbediti sredstva iz takvog programa poslovanja. Sremska Mitrovica, Šabac imaju izgrađenu deponiju takođe iz sredstava Evropske unije, gde je MISP program isto ovako učestvovao, ali mašine koje su kupljene su pre par meseci iz kredita koje je podiglo preduzeće koje još uvijek nije počelo da radi. To je nekih, koliko sam ja obavešten, nekih 70 miliona dinara i sad zamislite vi preduzeće koje kreće da radi, a već ima obaveze da servisira te svoje dugove. E to je pre svega lokalna samouprava predosetila da bi to bio jedan veliki kamen spoticanja za novo preduzeće, to je predupredila, nabavila sve to i zbog svega toga mi danas imamo jedno stabilnije poslovanje u odnosu na sve ostale i možemo da kažemo da smo predodređeni, da kažem da su nam jednostavno dali prostora da razmišljamo o svim ovim stvarima koje pre svega sa vama medijima sada razgovaramo, a to je idemo dalje u programe koje možemo da razvijamo, pa sad i nije tako strašno ako bude bilo potrebe da se i kreditno zadužujemo ili kako god,
da bismo dalje programe sprovodili, ali osnova je napravljena u svakom slučaju. Da. E sad, krenula je ta prva faza. Vaša neka generalna ocena, poslije ćemo ulaziti u detalje. Da li sve funkcioniše? Pomenuli smo ljude, pomenuli smo tehničku opremu, sad me interesuje kompletna organizacija i kako to funkcioniše. Jeste zadovoljni, odnosno da li ide očekivanom dinamikom? Sve je otprilike bilo, sve je otprilike bilo očekivano, da kažem. Imali smo 3. januar prošle godine, odnosno ove godine, još uvijek, izvinite, ja sam već sumirao godinu, pa 3. januar ove godine kada su krenuli prvi kamioni da dolaze. Mi smo snimili prvi kamion. Tako je. Vi ste bili prisutni baš kada se prvi kamion pojavio na deponiji i tako dalje. Čini mi se da su bili Dimitrovgrađani. Dimitrovgrad je došao par dana pre nove godine da bi tehnički, znam, da bi tehnički proverio kako tako izgleda. Tako da jeste njihov kamion bio prvi, ali je Pirot krenuo prvi da deponuje, da deponuje otpad onako da kažemo zvanično. I formi i od tog dana nadalje, znači mi smo funkcionisali najnormalnije, da kažem, primali taj otpad, otpad se povećavao, obzirom tada su bili zimski meseci kao i sada što nam slede, i tada je smanjena količina otpada. Kada smo sumirali prvih mesec, dva, bojazan i u meni uopšte za celo to preduzeće je postojala i tekako. Zato što sam smatrao da sa tim ostvarenjima mi ne možemo da opstanemo čak ni u tom broju ili kako god. Da. Ali došli su proletni meseci kada se povećala količina otpada, a uvodio se polako i red. Imali smo jedno vreme i od drugih opština pa, korišćenje ovih starih deponija, starih smetlišta, da kažem. To je bilo malo na neki način nedovoljno uređeno. Sve se to u toku ove prve godine polako ispeglalo, da kažem, dovelo do onog željenog nivoa kada smo počeli da shvatamo da jednostavno komunalni otpad mora da dođe na jedino uređeno mesto za to, a to je regionalna deponija. Komunalna preduzeća koja su zadužena za prikupljanje i transport su bila, da kažem, ta koja su shvatila to da je ipak najjednostavnije upravljanje otpadom tako što se doveze na deponiju i prepusti ljudima da to rade, nego da se odlaže na bilo kakve neuređene deponije. I do kraja godine mi smo imali permanentni rast količine dovoza, znači otpada komunalnog kod nas, uz uvođenje i komunalnog otpada iz industrije, koji je takođe od septembra meseca krenuo da dolazi kod nas, koji je po projektnoj dokumentaciji predviđen, uz uključivanje, znači, i svih ostalih eksternih faktora, u smislu uspjeli smo da u jednom trenutku dovedemo čak i opštinu Vlasotince da deponuje. O tome ćemo tek pričati. Evo, pogledajte, ja sam nacrtao ovu startnu liniju i strelicu. To je kamion koji je ušao. Tako je. Ispričajte celu operaciju. Kamion dolazi, znači evidentira se na ulaznoj kapi od strane obezbeđenja, ide na... Koja mu je puna težina? Ne, ide na polsku vagu, na vagi se evidentira pun kamion težina, on odlazi na samo telo deponije, znači tamo ga prihvataju ljudi koji upravljaju sa njim, koji mu kažu trebaš u ovom uglu da izbaciš otpad ili gde god, gde je predviđeno, znači te kasete koje se otvaraju na samom telu deponije, on istrese sve to, vraća se nazad, ponovo je na vagi gde se evidentira težina praznog kamiona, tu se potpisuje otpremnica od strane vozača kamiona i našeg zaposlenog koji je zadužen za merenja. Jedan primjerak otpremnice ide vozaču, drugi ostaje nama i evidentira se izlazak, vreme izlaska kamiona sa same deponije. To je proces koji traje kod nas. Umeđu vremenu postoje dve stvari koje se bitno menjaju. To je mera koja predviđa dezinfekciju kamiona. To je jedna mera koja je sanitarna mera, da kažem, zaštite. Mi smo nabavili jedno savremeno postrojenje za pranje kamiona, to je u najblažem smislu reči pranje kamiona. Šta on kad se vraća, to se vraća? Kad se vraća, dužni smo da uz pomoć, znači, jednostavno vode, operemo taj kamion iznutra sanitarno, znači ta otpadna voda koja bi se javila u tom trenutku iz kamiona, istekla, da kažem,
ide sistemom kanala do separatora koji je već ugrađen, separator odvaja sve ono što nije dobro. Taj mulj iz separatora se odlaže na deponiju, obzirom da se tu radi, znači, o ostacima komunalnog otpada, ali hoću da kažem da je tu zaokružen opet jedan ciklus do kraja, tako kako treba, i to će od nove godine krenuti da se radi intenzivno. Eto, to je neka novina koja kreće. Takođe, uvodimo i elektronski... Cilj toga je, da? I elektronski... cilj toga je, znači, da se smanji eventualno, da se predupredi, kako se kaže, u sanitarnoj zaštiti, bilo širenje kako, zaraza, da, za zagađenja, i zagađenja, da, ili da ostanu ostaci na kamionu koji bi mogli da otpadnu usput i tako dalje. Sve to neko sagledavao, da kažem, i propisao u tehničkoj dokumentaciji. Mi smo i ovo sproveli i od nove godine krećemo to da radimo. Takođe, uvodimo elektronski način očitavanja rezultata sa vage. Znači, jednostavno uvešćemo onaj sistem gde kompjuter, čovjek će biti taj koji će evidentirati, ali će kompjuter prihvatati te podatke, smeštati ih u bazu podataka i štampati jednu izlaznu, da kažem, fakturu, jer danas, ajde, imamo vreme kada... Ište biti tehnika... uvezani sa ostalim, da oni odmah imaju uvid u to? Za sad će biti samo povezano naše knjigovodstvo, da kažem, biće povezan kompjuter koji se nalazi kod mene, znači sa svim tim, da bi se sagledavalo, ali ćemo težiti da putem tehnike povežemo i sva komunalna preduzeća da imaju, pa mislim da neće biti problem i da će i oni imati automatski uvid onog trenutka kad se njihov kamion... Da bi se izbjegla bilo kakva... Tako je, nedoumice, više da ne bude ljudskog faktora. Vi imate otvorene tamo ove Piro, Dimitrov, Babušnica, Bele Palanki, kako koji dolazi, vi to notirate. Tako je. I sad, kad stigne tamo taj otpad, vaši ljudi kad kamion ode, kakve obaveze imaju? Kad stigne otpad, znači kad se otpad odloži, odnosno kad se, tako reći, istrese, neke operacije. Tako je, onda uzimamo najpre, ako je to potrebno, buldožerom da se taj otpad razvuče u jednom sloju, onda nastupa ta mašina koja se zove kompaktor, ona služi za sabijanje otpada, jer da nije tog sabijanja otpada, našu deponiju bi verovatno već do pola napunili samo otpadom od jedne godine. Tu se znatno, znači, taj otac... Taj kompaktor to tako on funkcija. On to radi, znači on ima tamo one valjke sa onim bodljama, da kažem jednostavno. On sabije otpad, ako vam kažem da je gustina nesabijenog otpada oko 0,3 kg po metru kubnom, dok gustina sabijenog otpada je 0,8 kg, znači otprilike 1,5 put se poveća sama gustina otpada, odnosno smanji se njegova zapremina. I to služi u svrhu očuvanja deponije u što dužem roku. Evo, to je ta neka prva faza. Kako je vreme brzo prošlo, evo ga pola deset, vreme za naše male oglase. To je ta prva faza koju sam želeo da zaokružim. Ono što, čemu ćemo razgovarati sada kad završimo ovu pauzu, to me interesuje, me jer to je jako bitno za naše sugrađane. Postojanje te deponije prvo obezbeđuje svaku eventualnost od bilo kakvog zagađenja. Ja sam pre neki dan bio u Tajersu i video one gomile ranije deponije koje se polako smanjuju, s obzirom da je mnogo toga i doterano kod vas. Zna se koliko to može da utiče, da propada u zemlju, da utiče na biljni svet, životinjski, ulazi u vodu, pijaće vode i tako dalje. Ovde, u ovom slučaju, nema nikakve eventualnosti od bilo čega. To sam želeo samo da zaokružimo, da to kažete, pa idemo na pauzu od 5 minuta. Evo ovako, što se tiče toga, znači, deponije u samom fazi izgradnje apsolutno se razlikuje od običnog smetlišta na taj način što su sprečene su sve interakcije sa koje bi mogle da uslede, znači sa zemljištem i sa vodom. Te štetne materije bi propale u zemlju kada bi kiša koja pada. U ovom slučaju dole postoji, znači, jedan sloj, pre svega ide prvo drenažni sloj, pa ide ta folija, vodonepropusna folija. Mi smo inače par puta dokazivali da je ona vodonepropusna time što smo zatvarali ventil za ocednu vodu i punili deponiju čas posla. Ide iznad njega ide zaštitni sloj, znači to je integrisano platno koje prekriva tu foliju kako je ne bi komunalni otpad oštetio.
i nakon toga ide jedan sloj šljunka koji služi za prvo prečišćavanje, da kažem, tih odsednih voda, a te odsedne vode se dalje uvode u sistem za prečišćavanje otpadnih voda, znači u jednu aeracionu lagunu gde se vrši dodatna aeracija, zatim se vrši sedimentacija i te vode se nakon toga vraćaju ponovo na deponiju za proces orošavanja deponije, koji je takođe, znači ceo sistem je zaokružen do te mere da nema apsolutno nikakvih negativnih uticaja na bilo kakvu, na čovekovu okolinu u bilo kom smislu. E, zato mi ističemo da naši ljudi bi trebalo, moralo bi da poštuje sve ono što radi komunalac, da se ne baca sa strane, da se baca u kontejner, jer je taj put od kontejnera vozila do vas bezbedan i jako značajan za dalji život i uslove u kojima živimo. Tu ćemo da zastanemo, dragi slušalci, gledalci portala. Naš gost je gospodin Zoran Stanković, direktor regionalne deponije. Pokušavamo da u ovom prvom delu razgovora da vam bude potpuno jasno funkcija, zašto postoje deponije u svetu. E sad postoje onaj drugi deo koji će biti veoma interesantan, ali o tome ćemo pričati poslednje melodije malih oglasa, pa nastavljamo dalje. 320421 i 320422 su naši telefoni na koje nam se možete javiti, plus radio 010@gmail.com je naša mail adresa. Odvojite papir, staklo, plastiku, metal i bacajte ih u posebne kontejnere. Tako ćete doprineti da završe na reciklaži umjesto na deponiji smeća. Odvojimo otpad, budimo čist primjer. Regionalna deponija. Pressing. Pressing. E sad, ova poruka, gospodin Stanković, je predivna. Predivna je iz mnogo razloga. Prvo što nam deca poručuju, a deca su najubedljivija i najslabiji smo prema deci. To je na neki način bila i naša želja. O tome ćemo pričati. To je nešto što je pred vama. Ali ja želim da samo zaokružim ovaj prvi deo, jer se od prvog dana pojavljivo MISP. Mi smo prošle godine, regionalne deponije i MISP su dobili zajedno priznanje u našoj akciji Ljudi za novo vreme. E, se držite još uvek njih, oni su na neki način isturena ruka Evropske unije u onom smislu da oni edukuju i tako dalje. MISP program je program koji funkcioniše u sklopu Evropske komisije. Tako je. Da, ja kad kažem Evropska unija, onda mislim i na komisije i na sve ostalo. To je samo jedan program, inače i dalje smo u čvrstoj saradnji sa Evropskom komisijom na u svakom mislim pogledu. Da. Između ostalog, znači ova saradnja nije ni približno završena, bez obzira što je izgradnja deponije završena u sklopu tog MIS programa, koji se inače od januara i zatvara, eto, završava svoju misiju. Ono što je jako važno, to je upravo veoma često idete na neke razgovore, na edukacije i tako dalje. To je jako bitno za dalje, jer ovo je prva faza. Piroćanci treba shvatiti da regionalna deponija tek treba da osim ovih ekoloških, organizacionih, da ne bacamo svuda sve, od ovoga mogu da se prave pare. Ali o tome ćemo tek pričati. Tako je, ali ono što je jako važno, znači u saradnji sa MIS programom, mi dalje intenzivno nastavljamo tu saradnju. Ona je jako važna sad u ovom drugom delu, upravo što se tiče medija. Tako je. Tu je taj komunikacioni plan koji je, evo da kažem, jednu svežu informaciju na jučerašnju, odnosno prehjučerašnju, izvinite, juče je Slava bila, pa sednici Skupštine Dimitrovgrada usvojen je i u Dimitrovgradu, tako da imamo zaokružen, da kažem, ceo sistem u okviru okruga Pirota, sve četiri skupštine osnivači regionalne deponije su usvojili komunikacioni plan kao strateški dokument za upravljanje otpadom na teritoriji Pirotskog regiona. On podrazumeva upravo jednu sistematično sagledavanje, znači podizanje svesti građana u celom Pirotskom regionu
putem raznih akcija. Jedan od tih segmenata su mediji, tu ima i drugih akcija u školama i tako dalje, ali ono što je jako važno iz ove vaše reklame se upravo to vidi. Ciljna grupa su deca. Ne zbog toga da da kažem, ne daj Bože, zloupotrebljavali decu, nego upravo da ih zloupotrebimo na jedan lep način, zato što su deca ta koja daleko lakše prihvataju te nove navike, shvataju suštinu bolje nego mi stariji. Treba da budu primer. Kad mi vidimo da su deca pažljiva, da deca imaju kvalitetan odnos, onda nećemo se valjda mi brukati. Masa roditelja mi je rekla kako kod kuće deca koja slušaju ove reklame, koja u zabavištima imaju već edukaciju na ovu temu, koja su bili su na onom sajmu roba i usluga gde smo se mi predstavljali, od nas dobili neke poklone kada su uradili razdvajanje otpada na pravilan način. Evo i ovu način. Jelku što su kitili sa ovim, to tako je, tu nismo mi učestvovali, podržavamo svaki vid ovih akcija jer to je upravo u tom cilju. Masa roditelja mi je rekla kako kod kuće kada su krenuli da bace nešto, deca su ta koja ih upozoravaju, ne tako mama ili tata, postoji način. E, zato smo shvatili da moramo odatle krenuti kako bismo vremenom došli do onog željenog cilja, a to je da se ponašamo kao što cela Evropa radi već uveliko. Mi smo sve bliži, evo imamo, znači iz dana u dan sve smo bliži i deo smo te Evrope, prema tome moramo da prihvatamo sve one dobre stvari koje iz Evrope potiču, a ovo je jedna od njih, znači razdvajanje otpada, pre svega u cilju očuvanja životne sredine, a onda i ostvarivanje eventualne finansijske. O tome ćemo još detaljnije, interesuje me ove edukacije, potom oni dolaze ovde, to je sve u cilju dobrog funkcionisanja. Postoje više vrsta edukacije MIS programa, ja sam konkretno prošao sve one programe koje su oni do sad imali, odnosno sve edukacije koje su imali, nekoliko puta sam bio prisutan na njima i to je, znači, ima za cilj da se jednostavno ljudi pripreme za ceo ovaj sistem upravljanja otpadom na jedan daleko viši nivo nego što je kod nas bio prisutan. Znači, na tim obukama je otprilike 20 ljudi iz Srbije, mi se već poznajemo između sebe jer prolazimo sve to. I upravo ovo što razgovaram sa vama, dobar deo toga potiče sa tih edukacija, znači to je ono što oni nama približe, a mi smo dužni da to dalje prosleđujemo do krajnjih korisnika, do građana Srbije. Moram da budem iskren, s obzirom da ste debitant u ovoj oblasti, mada ste po vokaciji tehnolog, ili tako? Tako, da me zadivljujete, mada ja znam onako što mogu da pročitam, ne samo znanjem, već i načinom na koji razmišljate o svemu ome. Hajmo sad samo još ovo da zaokružimo, pa jer sve, ali bez financija, bez para, bez komercijale nema ni planova. Interesuje me kakve je, na početku ste hvalili da Pirot gura, Pirot ide, ovi drugi su išli teško, babušnica zastajala, menjuju se navike, izašao je novi zakon, sve divlje deponije, sve deponije po opštinama moraju da se uklone, ne znam koliko su drugi to sve ispoštovali. Ali me interesuje dinamika, ajde neću da kažem dnevna, mesečna ili dinamika tokom ove godine, možda sa po nekom cifrom, koliko je ko, šta, kako. Ajde, to je 2-3 minuta. Evo, već je gotova godina, da kažem, već to se privršava kraju i ono što možemo da kažemo, da regionalna deponija na, ima jedini segment, znači da kažem, i za pravljenje onog prvog plana poslovanja bio je projektna dokumentacija koja je predviđala određene količine. U odnosu na tu projektnu dokumentaciju mi imamo ostvarenje 83%. I to je nešto što je cifra koja je merljiva, da kažem, ali u okviru tih 83%... Ostvarenje u naplati ili ostvarenje što se tiče količina? U dovozu količina komunalnog otpada. Recimo, ako ste planirali, sad ću vam kažem, 1000, vi ste 830 smo dovezli. A po tonama ili kako je izraženo u tim ogromnim količinama, čisto da malo fasciniramo. Mi smo imali predviđeno za ovu godinu 26.000 tona za dovoz, od toga je Pirot trebao da doveze 17.000 tona, 4.000 Dimitrovgrad, 3.000 Bela Palanka i 2.000 Babušnica. Eto, to je bila ona najopštija neka... I kada se sada sumira godina, Pirot je dovezao 95%
predviđenih količina. Bravo tim, za komunalac, da? Bravo za komunalac, u svakom slučaju komunalac Pirot širi svoju delatnost, ide ka selima, ide ka kontejnere posvuda i tako dalje. Očekujemo da će ove sledeće godine biti i veća količina dovežena nego što je predviđena dokumentacijom. Zašto? Opet se vraćam na početak godine kada je još uvijek išlo sve teško i tako dalje, ali... Samo da vas prekinem tu. Da. To pokazuje, ove cifre pokazuju dva detalja. Prvo, da komunalac radi veoma ozbiljno, dobro organizovan, a i drugo, ajmo nas da pohvalimo malo. Da više ne bacamo svuda, već da polako poštujemo. Mediji su u svakom trenutku... Kad kažem trenutku... nas, mislim na građane, a ne mislim na medije. Ali mi govorimo svaki dan, ne bacite, ne bacite, ne bacite. Vi govorite, građani počinju da slušaju, da kažem. Pa to je neminovno. I zato kažem da ćemo mi iz godine u godinu ovu količinu sagledavati na jedan drugi način, kada će doći do razdvajanja otpada i tako dalje. To nemojte još, to hoću, to je posljedna tema. Dakle, ajmo da se vratimo na cifre. 95% komunalac Pirot. Da. Idemo na druge. Prvih iza njega je Dimitrovgrad sa 70% ostvarenja. U odnosu na količina mu je bila 4000 tona, on je dovezao oko 2800 tona. Dobro. Iza toga ide Bela Palanka sa 60% ostvarenja. Količina je 3000 tona, dovezao 1800 tona i na kraju se nalazi Babušnica koja je imala propisanih 2000 tona da doveze, ostvarenje nekih 45%, znači oko 900 tona je doveženo. Oni su imali više puta, da kažem, eto, neke probleme u poslovanju, ali se nadam da će to sa narednom godinom biti... Su počeli Vlastinčani teri? Vlastinci tera, otkad je dobila saglasnost. I kako deluje? Pa ono što mogu da kažem, nisu količine na nivou očekivanih, to su već njima znani razlozi. Ono što je bilo do nas da im damo saglasnost... Ne, na prvu loptu napravljen dobar posao što je potpisan ugovor ili... Apsolutno nije ničim ugrozio tehnički rad deponije, znači eto, mi smo njima poslali pre neki dan prvu fakturu, to će malo eto da ustali naš... Kad dođe inspektori i kad ih jurnu da sklanjaju njihove deponije divlje, oni će morati pa da vaze. Biće i tu povećanje. Da. Znači, oni se sad otprilike ponašaju kao što su se naše opštine osnivači ponašale u samom startu. Da. Dobro, rekli ste 26.000 tona. Tako je. Rekli ste da je negde 80 i nešto 83% izvršenje. Ajmo sad to pretvoreno u novac. Po planu poslovanja mi smo imali, znači, otprilike 33 miliona planirane za prihode. Isto toliko za rashode. Kad kažem, rashodna strana je identična iz razloga što smo mi dužni da jedan dobar deo novca ostavljamo za amortizaciju, za izgradnju budućih faza. To je iznos od nekih 15 miliona. To je neki fond vaš. Fond koji mora da se pravi od prve godine rada kako bi... To je obaveza. To je obaveza. To piše tamo. Znate kako, to nije nikakva zakonska obaveza, ali je naša obaveza da bismo se odgovorno ponašali prema građanima. Vaša statusna obaveza. Statusna obaveza da bismo mogli da obezbedimo zdrava sredstva za nastavak, za proširenje deponije, drugu, treću fazu i tako dalje, sve ono što nas čeka, kako ne bismo tada se razmišljali odakle nam sredstva za sve to. Od tih 33 miliona planiranih prihoda, shodno procentu ostvarenja, mi imamo negde 28 miliona prihoda na deponiji koji su ostvareni u toku ove godine. Znači, tu je jedan deo koji nam fali. Nažalost, taj deo će moći da morati da se skine upravo iz tog dela amortizacije. E, to je to što nije dobro, jer troškovi koji se stvaraju na deponiji su uglavnom, da kažem, fiksnog karaktera. Nije moguće smanjiti troškove, jer mi nismo ni planirali neke varijabilne troškove u smislu da trošimo za nešto što može da se radi, ali i ne mora, nego su to troškovi koji pokrivaju tehniku pre svega. Tu je gorivo, tu je zemlja i tako dalje. Jasno, ono što... sad mi recite, shodno procentima, ko, koliko, šta, kako, recite mi obaveze prema vama. Obaveze prema nama ima još uvek, znači naplata još uvek nije 100% i u tom cilju mi smo pripremili jednu akciju. Sad ću to posebno da vas pitam, ali prvo to da razdvojimo. Kad pitam Zorana Nikolića koji je procenat naplate, on pominje cifru negde preko 90% i procenjuje je
skoro dobrom ili dobrom. Ne znam kako situacija kod drugih, ali ovo u nekim procentima, ako ste rekli 86% ili 83%, kako beše, ne znam. 83% da? Dolaza. Procenat naplate? Pa vidite, procenat naplate kod nas nije tog tipa merljiva neka, da kažem. Dobro, oni imaju građanstvo. Mi naplaćujemo direktno od komunalnih preduzeća. Nas ne zanima procenat naplate komunalnih preduzeća od građana. Od nas, da. Ako su građani dovoljno savesni da plaćaju komunalne usluge u velikom procentu, olakšaće komunalcu Pirot, da kažem, funkcionisanje. Absolutno. Jer komunalac Pirot deponi, servisira svoje dugove. I zavisi od toga kako naplati kod nas. Kako naplati od građana. Da. To je nešto što je dobro za deponiju u nekom delu, nije dobro za komunalac ukoliko građani ne budu dovoljno savjesni da plaćaju svoje račune, ali ja mislim da samim tim što smo odredili cenu od 11 evra, a bila je preporučena cena preko 20 evra Užice, inače drugo u Užice 29,5 evra plaćaju tonu deponovanog smeća, kod nas je 11 evra. Građani zbog toga mora da shvate da je jako važno i tako malo u cenu da servisiraju na pravilan način da bi olakšali posao i komunalcu i nam. Vi morate stvarati vrednost da bi mogli dalje da radite. Interesuje me, ne morate pojedinačno, ali u globalu. Vodim vas kao onoj odluci koju treba da kažete. Dakle, koji je procenat naplate na nivou svih opština, kad ih skupite? Nismo računali još uvijek procenat naplate, čekamo da završimo. Ali, pa otprilike kao i procenat dovoza otpada. Znači, s obzirom da ste se presabrali i vidjeli i shvatili situaciju, vi ste doneli jednu popularnu odluku, odnosno odluku koju pribegavaju sad skoro svi u različitim formama. Moram nešto da objasnim slušaocima. Kada smo krenuli sa poslovanjem, sva komunalna preduzeća, pre svega opštine osnivači, su se našli u smislu značajne pomoći nama, jer su shvatili da smo novo preduzeće, da još uvijek nemamo prihoda, da pre svega opština Pirot je dala u to vreme jedna inicijalna sredstva za početak rada, pa su sve ostale tri opštine osnivači. More i tokom radova su isfinansirali, koliko se sjećam, dosta toga. I opština Pirot sigurno preko 500 beše. Oko 500.000 evra je opština Pirot uložila sobstvenih sredstava u izgradnju deponija, a onda nastavila da pomaže ovo preduzeće dok nije stalo na neke svoje noge, da kažem. Molim uslovno, da se ne ljute komšije, ali tako je bilo. Ostale opštine su uplatile određene inicijalna sredstva prve godine rada deponije, znači oko 400.000 dinara su bila u tom trenutku, ali nama jako značajnih. Ali šta je tu jako važno? Komunalna preduzeća su prihvatila ugovore gde smo mi 15-dnevno fakturisali. Ne zbog toga što smo imali mi potrebu da toliko često fakturišemo, nego da bismo skratili taj rok za naplatu i plaćali su nam račune. Opet mora da istaknem komunalac Pirot, koji je na svaki naš zahtev odgovarao pozitivno, prebacivao nam sredstva kad nisu možda ni oni bili mnogo u mogućnosti, kako bi nam pomogao da funkcionišemo ovako kako treba. Kao ozbiljna firma, tako da... Kako treba, i shodno tome, znači, mi smo sagledali otprilike ovo naše finansijsko poslovanje za ovu godinu, vidimo da neće biti ostvarenja na nivou od 100%, da nećemo možda imati toliko, ali opet moram da istaknem lokalnu samoupravu koja je zajedno sa mnom, da kažem, pronašla neke dodatne poslove koji se zovu odlaganje otpada sa ovih starih deponija. Lokalnu samoupravu Pirota, naravno. Pirota, dobro. Naravno, zato što u fazi izgradnje Tiger Tiresa pojavila se ona stara deponija koja je bila prosejana. Da, komunalni, brdo ogromno, da. Osetili smo da ukoliko damo adekvatnu cenu i pružimo određene tehničke, da kažem, uslove da možemo da rešimo taj komunalni otpad, da možemo da stavimo deponiju na neke zdravije noge i da obezbedimo one pare za buduće finansiranje projekata. Lokalna samouprava je značajno, da kažem, osetila taj trenutak, pružila deponiji mogućnost da to uradi. I uz njihovu saglasnost, odnosno saglasnost nadzornog odbora koji je sastavljen iz sve četiri opštine, dobili smo saglasnost, mi smo te količine otpada odložili na deponiju i ostvarili dodatne prihode koji nam upravo nadomeštavaju ovaj nedostatak koji se javi ovde.
I vi ste, imajući sve to u vidu, objavili informaciju da ćete šta? Objavili smo informaciju, jako važnu, da ćemo ponuditi svim komunalnim preduzećima, potpisnicima našim, znači osnivačima našim, da ukoliko do 15. januara izmire sva dospela dugovanja ka regionalnoj deponiji, odobrit ćemo im popust od 12% na celokupnu doveženu količinu otpada. Boga mi, nije malo. Nije malo, u današnje vreme jako značajno. Mislim da će, moram da kažem da je ovo još uvek na nivou inicijative. Dobro, ja ću ovo nadzornom odboru predočiti. Kad imate posao ove godine? Ne, bit će sada u toku naredne nedelje. Dobro. I nadam se da će nadzorni odbor prihvatiti sve to. I sa prihvatanjem toga, uz objašnjenje, zašto pomažemo sada komunalnim preduzećima? Pre svega, znamo da i za njih bila podjednako teška godina za dovoz. Zamislite da sada kamione iz Pirota po 15-20 kamiona koji dođu u toku jednog dana na razdaljinu od 6 km. Možda nije na najbolji način sagledano, da kažem, eto, koliko su svi ti stvarni troškovi koji se javljaju tu i tako dalje, svi rizici koji se javljaju tu, takođe ostale opštine koji dolaze i po 40 km do naše deponije. Ovo je jedna, da kažem, jedan gest dobre volje kako bi nastavili uspešnu saradnju i dalje, kako bi svima malo olakšali, a potkrepljeno je time što smo mi ostvarili, deo prihoda smo pribavili sa drugih poslova i možemo na takav način da jednostavno raspodelimo sve to, da bude jednostavno svima dobro. Gospodine Stankoviću, zaokružili smo i ovu drugu temu, ostala nam je ona treća koja je najznačajnija, to je šta čeka dalje regionalnu deponiju u smislu daljeg razvoja, sledeća faza, odlaganje otpada, komercijala i tako dalje. To će biti veoma interesantno, ali to ćemo uraditi posle jedno 3 minuta, a za to vreme ćemo uživati u melodiji koja upravo kreće. Reciklirajte papir, ne bacajte novine. Jedna tona sakupljenog papira spasit će 17 stabala. Odvojimo otpad i budimo čist primer. Regionalna deponija. Pressing. Pressing. Dakle, ovaj razgovor smo garnirali ovim divnim porukama. I sad, gospodine Stankoviću, ja obično to pričam, Kari Pešić je moj drugi iz detinjstva i pre neki 15 godina, pa dobro, možda i nije, Vladan Vasić je tad počeo, znači pre 10 godina, je ponudio, more ne, Aci Manojlović je ponudio, ja sam ga vodio kod Aci Manojlovića da dovede Albu i da se organizuje ovde, da li bi to bilo dobro ili ne, da li bi sad bilo region deponije, ali zašto govorim? Govorim zbog toga što je Alba svetska firma koja u stvari radi nešto što je jako bitno, a vi ćete sad to objasniti počinjujući priču o ovom drugom delu razvoja region deponije koji će biti jako bitan. Pored Albe koja se bavi ovom odavno, naravno, mi smo sada već u kontaktu sa mnogima. Vi ste sad u materiji, znate mnogi. Sa mnogima, tako je, i mnogima je interesantno da dođu danas u Pirot, da se bave, da kažem, nadgradnjom ovog sistema za upravljanje otpadom. Nadam se da će naša deponija otići u smeru nadgradnje, da kažem, sistema celog, u smislu primarne selekcije otpada, sekundarne, primarna selekcija, to je ovo što počinjemo i sa medijima i sa medijima. To je ovo, da budemo čist primer. Tako je, da budemo čist primer. Da bacimo jedno ovde, drugo tu, treće tu i to da ti... To je to što će građani raditi i to je nešto najvrednije. Vremenom, doći će se i do onoga kada će građani biti nagrađivani za to, svi oni koji rade... Samo praktično, izvinite, dođe jedan kamion i ne baca tu, nego ove flaše baca na, odvaja na jedno mesto, staklo na drugo, papir na treće mesto, tako da faktički već se tu pravi neka... Tu je ona glavna selekcija koja kada se uradi na pravilan način, ta selekcija omogućava da dalje upravljanje otpadom donese neku finansijsku korist. Tu korist znači neće imati samo preduzeće, imaće svi građani tog trenutka kada to budu radili. Eto, to je važno
Zašto? Zato što ako se ti reciklabilni materijali odvoje na mestu nastanka, odnosno u samom domaćinstvu, to ima svoju finansijsku isplativost. Sve ono što se dalje radi stvara troškove koji ne mogu da pokriju vrednost toga što se izdvoji iz smeća. Razvijanjem primarne selekcije stvara se mogućnost da se i sekundarna selekcija isplati. Znači da na deponiji pravimo postrojenje koje će sekundarno selektovati materijale. Kad kažem sekundarno selektovati, misli se na to kada dođe kamion, neće ići pravo na telo deponije kao što smo malo pre objasnili, nego će ići znači, u jednu halu gde se otpad izruči, ide na jednu automatsku traku i tako dalje, tu postoji ceo jedan sistem gde se izdvoje svi oni materijali koji mogu ponovo da budu korišćeni. Takođe se iz otpada izdvoji onaj deo koji ima svoju energetsku vrednost. Jako veliki procenat otpada i do 70% ima svoju značajnu energetsku vrednost. U Srbiji trenutno postoji nekoliko preduzeća koja se bave spaljivanjem, odnosno insineracijom otpada. Dobro. Oni iz otpada dobijaju čistu energiju. To su uglavnom firme koje se bave proizvodnjom cementa, znači to je Holcim, to je Lafarge, to je Kosjerić. Oni su i ove tri firme su jedine koje za sada poseduju dozvolu za spaljivanje komunalnog otpada, jer su sprovele sve mere zaštite, pre svega ugradnjom onih filtera na svojim dimnjacima i tako dalje, da ne ulazimo dalje u tu problematiku. Ali ako njima ponudimo naš komunalni otpad koji je pripremljen na adekvatan način, znači pripremljen kao energetsko gorivo. Kad kažem pripremljen, znači ne možemo mi samo da kažemo evo ovo je u džakovima spakovan komunalni otpad koji vi možete spremiti, to neće oni prihvatiti. Šta to podrazumeva u tom komunalnom otpadu, šta će sve biti? U tom komunalnom otpadu pre svega mora da se razdvoje sve one reciklabilne materije, jer oni neće prihvatiti otpad koji ima svoju upotrebnu vrednost, to su njihove, da kažem, evropske smernice koje oni vuku tamo iz zemalja odakle potiču. Tako je. Znači, onaj deo koji ne može dalje da ima svoju upotrebnu vrednost, treba da se pripremi, ali iz njega mora da bude izvučena organska frakcija. Znači, ako imamo zeleno bilje ili nešto što ne daje dovoljnu energetsku vrednost prilikom spaljivanja, a u sve to može da se kompostuje, kako bi se, odnosno da bi se pripremio onaj kompost. Bravo, i to bi se koristilo. I to će se koristiti, naravno. Sve to ima ceo ciklus. Znate ono na zapadu, ništa se ne baca, sve se koristi. Apsolutno ništa. Mi imamo primer, recimo, skandinavskih zemalja koje su otišle najdalje u celoj toj priči, jedne Švedske ili Norveške, koje danas nemaju dovoljne količine otpada za postrojenja koja su instalirali. Zašto? Zato što su iskoristili do zadnjeg grama sve ono što može da... Kod njih se odlaže ono što se nadam da će uskoro biti i kod nas. Kad kažem uskoro, to je proces koji će morati da traje. Dobro. Ali je proces koji, ako krene na vreme, bit će i tekako brzo sproveden. Znači, ja se nadam već od naredne godine. Moje direktno pitanje, direktore Zorane Stankoviću, je u kojoj meri smo mi spremni za drugu fazu, za ovo dalje? Šta od svega toga mi možemo da bi pravili neke naše pirotske pare? Šta nećemo da gradimo, pa ćemo da dajemo drugome da radi? Dakle, jeste pravili te neke planove u tom smislu? Do koje faze mi možemo da idemo? U ovom trenutku, realno, Mi nismo kolci, ali šta ćemo moći da radimo? U ovom trenutku, realno, mi moramo da ulazimo u korak dalje u odnosu na ovo što smo do sad imali. A to je, znači, razdvajanje otpada na samoj pod jedan. I priprema otpada za spaljivanje. Znači. Odmah mi to dajte. Razdvajanje otpada na licu mesta. Na licu mesta. Šta od toga imamo obezbeđeno, izgrađeno ovde, šta moramo da gradimo? Šta podrazumeva nove investicije? Razdvajanje otpada na licu mesta znači pre svega implementacija tog komunikacionog plana prema građanima, znači da se učimo u samom gradu i da u samom gradu sprovodimo znači, tehničku opremljenost za razdvajanje otpada, odnosno da onog trenutka kada ljudi razdvoje flaše, papir, metal i tako dalje. Za to će sve imati postavljene kontejnere. Da, tako je, mi za sada možda finansijski ne možemo da ispoštujemo da to bude u 100% meri pokriveno, ali moramo da krenemo sa pilot projektima. Evo ja imam grdne novine kuće, hoću da ih iznesem i gde da ih bacim u kontejner, ne, nego gde ću ih stavljati. Tako je, moramo da nađemo sistem za organizovanje prikupljanja takvog otpada koji je već razvrstan, kao što su vaše novine ili kao što
ljudi imaju kod sebe flaše, plastične razvojene... Ajde, nema veze, evo novine sam pomenuo, staklene flaše. Staklene flaše, plastične flaše, sve to moramo... Dobro, za plastične ima već ovo. Za plastične ima i treba povećavati taj broj. Jer znam da komunalac Pirot koji je krenuo to da radi, znači... Tako je. Treba to da nastavi, iz godine u godinu se povećava količina flaša koja se prikuplja. A staklene flaše bacamo isto u kontener? Za sad bacamo u kontener, ne trebamo da ih bacamo. Znači, gde moramo, da ih stavimo? Tako je, za sad nema tehničke opremljenosti, ali to je ono što moramo krenuti. Dobro, nastavite priču. Dakle, to je primarna selekcija. Sekundarna selekcija. Na deponiji moramo praviti jednostavno tehničku mogućnost postrojenje za sekundarno razlajanje otpada. To što dođe na deponiju ne ide pravo u rupu, ide u tu halu gde će biti razdvojeno, a ostatak ide znači, na deponiju. Znači treba da gradimo halu. Tako je, gradit ćemo halu. To je investicija. Investicija koja je predviđena planom poslovanja za sledeću Do kada? Godinu. Iduće godine. Za, u toku Bra. Iduće godine. Dobro. Kako će izgledati ta hala, šta ona ima? Ta hala je jednostavno jedna prosta konstrukcija koja se napravi kako bi se obezbedilo adekvatni uslovi da komunalni otpad koji dolazi može biti izručen, da može biti prihvaćen, ima one pokretne trake, idemo na sistem za razdvajanje tog otpada. I u jedan prostor se baca jedno? Sa te trake, to će biti... sa te trake, evo sad ću da vam kažem, to se podigne na jednu visinu. Gore rade određeni radnici, pre svega ima onih feromagneta koji izdvajaju med, tako je vidjelo sam na mnogo mesta i to nije nešto što je neka svemirska tehnologija, to je neko manuelno razdvajanje koje je jedino isplativo za sada kod nas i ono što izvučemo iz svega toga to se balira, priprema i predaje tržištu na dalje korištenje. To su, ajde, ja ću da ih zovem kade ili neki prostori. U jedan prostor će biti plastika. Plastika, tako. U drugi prostor će biti papir. Biti papir, lupom. Biti U treći biti prostor metal, staklo, metal. I to su ti materijali otprilike koji mogu I, biti korištenje. I to je tako. I onda šta vi tražite, zainteresovane kupce za to? Ili postoji kako ide tržište dalje? U Srbiji, postoji znači, otprilike nekoliko firmi koje otkupljuju sve ove materijale, odnosno ne sve, nego svaka od njih je specijalizowana za poneki i to treba predavati i time pokrivati troškove rada tog postrojenja. To je druga faza. Tako je. E sad, veoma ambiciozno, ali ću morati da vas pitam, jer bi mi bilo drago. Šta je potrebno da imamo neku treću fazu? Da ne prodajemo drugima, nego da sami prerađujemo. E sad, to je već malo investicija u koju treba možda oprezno ulaziti, jer tu se sad već radi o količinama otpada koje posedujemo. Znači, Pirot je mali region sa malom količinom otpada za tako nešto. Ali vremenom će doći sigurno na red i razmišljanje u tom smislu da se izgradi određeno postrojenje. Ovi će mladi koji slušaju pamtiti, pre 10-15 godina Zoran Stanković je govorio da će jednog dana biti potrebno. Valjda ćemo jednog dana imati nešto gde vidite, ćemo mi možemo, praviti energiju od toga. Možemo praviti energetsko postrojenje jednostavno koje će samo da proizvodi struju, odnosno toplotnu energiju iz komunalnog otpada. Eto. To su investicije koje nisu male. Danas postoje firme koje su zainteresovane za takozvana javna privatna partnerstva, ali sve to možda... To su možda... ovi stranci koji dođu pa vuku za ruka, uzmite nas. Tako je. Bili neki Španci, Italijani, bilo Alba. Je, tako da. Je, sa svih strana Čak su dolazili. Čak čujem i Amerikanci su bili zainteresovani. Sa svih strana su dolazili, ali u to treba ulaziti vrlo oprezno, pre svega u ta javna privatna partnerstva, jer još uvek je to kod nas malo... Dobro. Neka tema koja nije dovoljno razrađena, a takođe mi moramo da znamo da jednu ogromnu vrednost Pirot je izgradio sam svoju deponiju bez ičijih sredstava, odnosno Evropska unija je pomenuo, ne treba to dati sad na upravljanje neko da uzme građanima praktično sve to što su dobrobiti. Trebamo sami da guramo, naravno, do granice dokle možemo da izguramo. Dakle, tamo gde ne možemo, smatrate to je... da ćemo iduće godine praviti tu halu gde ćemo selektirati, jer to tako ja zove. Se nadam da će to biti to se toku... zove, sekundar na separaciju separacija otpada. Dobro, to bi bilo veoma značajno i tu bi već vi počeli da stvarate novu vrednost finansijsku koja bi bila veoma značajna. Upravo tako, tu bi se stvarala eventualna finansijska vrednost znači iz samog otpada, a i otpad bi mogao da se priprema za, ako ne možemo mi već da vršimo tu insineraciju otpada i proizvodimo energiju, mi možemo da ga pakujemo i da ga prodajemo drugima koji će to kod sebe uraditi. Dobro. I za kraj, ono što je neko sugestivno pitanje, mada se provlačilo kroz sve ovo, evo grof ako hoće, možemo pustimo još jedan od ovih spotića.
reklamnih spotova malih, da čujemo, pa da vas pitam za ono što na neki način čini sve nas, naš odnos, naše razumevanje. Jedna reciklirana konzerva uštedi toliko energije da može da je koristi televizor 3 sata. Odvojimo otpad, budimo čist primer. Regionalna deponija. Eto, čuli smo, dakle, kad mi te konzerve jednog dana budemo nakupili u ovu veliku kadu, pa dođe neko, pa prodamo i od toga napravimo neku vrednost, ili ajde da ne nabrijam šta. Sve ovo što radimo i ovaj razgovor koji sada smo na neki način na ovu slavu napravili sa vama i sve ovo što ćemo dalje raditi, treba da nas menja. Da pokušamo, ove govori, moja sestra ide u Švajcarsku, tamo ima ćerku, i ispred zgrade njihove ovde stoji jedno, to što ste vi rekli, ovde se baca jedno, ovde se baca drugo, ako im televizor više ne valja, oni ih stavljaju tu, ako im nešto dušilci ne valjaju, oni ih stave tu, i da ne nabrijam šta sve. Dakle, sve ovo što govorimo jednog dana će biti, nadam se, normalno za ovaj narod, ali jako bitno slati im ovakve poruke. Sad ću da vam kažem nešto, kad ste već pomenuli Švajcarsku i takav način razvrstavanja, nije tu, da kažem, ni Zoran Stanković, niti bilo ko to sve izmislio, to odavno postoji, ja sam samo neko ko se zalaže da što pre prihvatimo sve to, ali moram da nastavim i taj drugi deo priče kod vas. Sve to mora da se odloži u određene kontejnere, na određeno mesto i na... I 99% stanovništva se ponaša na takav način. Onaj 1% koji ne želi to da radi, snosi vrlo, plaća jednostavno vrlo visoke kazne u Evropi. Znači, e to, ta kaznena politika, nije kod njih kaznena zbog toga da bi se... Ja sam tu napisao, vaša saradnja sa inspektorima je vaša i Komunalčeva u tom smislu, ali korak po korak, teško je. Teško je u svakom slučaju, od njih da počnem. Ali da vam kažem nešto, nije to kažnjavanje radi kažnjavanja, već nagrađivanje onih koji to rade. Jer ako vi sve to lepo razdvajate i ako 90% stanovništva na adekvatan način razdvaja i svega toga, svi imamo neku finansijsku korist koju će kroz preduzeće biti dobivena, jer mi smo javno preduzeće koje radi za korist građana, a ne za sobstven interes dobiti. Znači, ako svi vi to radite, tako je, školama, sportu, kulturi, ne znam čemu, biće vas... A 10% ljudi ne želi to da radi. Treba da se smatra da su oni dovoljno bogati da imaju para da plaćaju za sve ostale. Pa onda u redu, uradit ćemo mi to za njih, ali moramo da platimo čoveka, moramo da platimo mašinu, moramo da platimo sve to kako bi uradio za njih, to ćemo im naplatiti. Zato kažem, što pre se naučimo i u što većem broju to radimo na mestu nastanka, kod kuće i tako dalje, bit će lakše za upravljanje i u celom sistemu upravljanja otpadom do kraja. Kako kaže ovi na trulom zapadu, pod navodnicama, nisam toliko boga da bi mogao da bacam nešto. Tako je. Gospodine Stanković, hvala vam lepo, još jednom hvala vam što ste za slavu, danas je Sveti Nikola, drugi dan, došli ovde, imaćete i danas goste, a i vama i svima onima koji slave, još jednom želim da čestite. Ova priča, pogotovo ovaj drugi deo priče, nadam se da je Piroćancima sve jasniji, mi ćemo nastojati, tu smo da zaista utičemo na to, i kad bude te hale i kad bude mnogih drugih aktivnosti koje su jako značajne, onda ćemo smatrati da smo makar negde na 50% do te Evrope. Ja vam se zahvaljujem i pre svega još jednom bih pozdravio slušalce, zahvalio se na, i njima na vremenu ako su saslušali deo ove priče, jer ovu priču ćemo sve više čuti. Mi ćemo ponoviti ovaj razgovor, da? Ali daleko važnije da što pre u svojim glavama, znači, menjamo te svoje navike kako bismo što bili bliže Evropi, što pre bili deo te Evrope, i da shvatimo da jednostavno sve ovo što radimo je za dobrobit nas samih i za dobrobit naše dece kojima ovu planetu ostavljamo. Znači, za... E sad, onima koji nas slušaju, da kažem, onima koji su nas slušali u jednom delu ili gledali na portalu u jednom delu, da za neki sat i po će ovaj razgovor u video formi biti postavljen na naš portal. Moće preslušaju, mi ćemo reprizirati narednih dana, a vama ostavljam
malo vremena da pošaljete novogodišnju čestitku. Obzirom da se bliži Nova godina, jeste Sveti Nikola je već za nama, znači svim građanima Pirota želim pre svega puno zdravlja, a takođe uspešnu narednu godinu uz još jednu poruku, znači budimo čist primer svima. Budimo čist primer svima. Hvala vam lepo, dragi slušalci, dragi gledalci, bio je ovo Zoran Stanković, direktor regionalne deponije, gospodin Stanković, je vam ruka. Hvala za dobru saradnju u ovoj godini, da nastojećemo da budemo još jači, da tako kažem, još uporniji u narednoj godini. Hvala i vama.